je skupila auto. Jesam, jesam. Koji? Nissan. Pa jesi li nisi? Jesam. Koji? Pa Nissan. 4,5 gospet. Jesi li nisi? Jesam, fino ti kažem. Jesam. Koji? Nissan. Pa jel nisi ili jesi? Jesam. Pa koji? Pa Nissan. Da ti to mene zajebaješ. Što bi te zajebavao, ne zajebavam te ja. Jesam, fino ti kažem, jesam, kupila sam auto. Pa koji? Pa Nissan. Sad jesam. Pa jesi li nisi? De od lu, de stan, de stan, de stan, de stan od lu. Jesi li kupila ili nisi? Jesam. Pa koji? Nissan. Ti mene jebiš.